Jasone! Wow, kako prijatno iznenađenje! Zašto ne bi pozvao prijatelja? Izvoli telefon, hajde! Halo, hajde dođi do mene, imam prijatno iznenađenje za tebe! Hej Jasone! Ćao! Spremna za igru? Da, naravno! Na naduvavanje, na naduvavanje! Dobrodošli u naš park na naduvavanje! Wow, dobrodošli u naš mekani park! Dobrodošli u naš svet! Na naduvavanje svet! Možemo li da uđemo? Ćao! Ćao! Možemo li morate da uđemo? Molim te! Naravno, ali moram prvo da proverim vašu visinu! Okej! U redu, ovdje proveravamo vašu visinu! Hajmo, ko je na redu? Okej, dovoljno si visoka! To! Ne, nedovoljno visok. Izvini, ne može. Sljedeći. A, nedovoljno visoka. Ne možeš da uđeš, ne. Ćao, drugari. Ovo je tako zabavno. Ok, idemo. Wow. Upsi. Ovo nije fair. Da, nije fair. Moramo smisliti plan da uđemo. Dobra ideja. Dobra ideja, Jasone. Ko želi u naš park? Ko želi u naš park na naduvavanje? Ko želi u naš park? O, čao, hajde da vas izmerimo. Wow, dovoljno si visok. I ti isto možete da uđete. Šta? Čekaj malo. Hej, šta je ovo? Pratite se, narode. Hej, stanite, stanite. Ne, ne možete ovdje, ne, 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 ne. Ovo je jako visoko. 1, 2, 3, 4. Ovo je bilo tako zabavno. Šta da radimo sad, Jasone? Ne znam. Kape. Igralište na naduvavanje. Da li ste dovoljno visoki? Ja jesam. Jesi? Dovoljno sam visok, vidi. I ja sam dovoljno visok. Hajde da vidimo. Čekaj malo. Pa niste. Kape su zabranjene. Ako niste dovoljno visoki, ne možete ući. Dođite kod nas, dođite kod nas. Hej, šta je ovo? Šta je ovo? Hej. Hej, šta je ovo? Hej, hej, hej. A, moj stopalo, moj stopalo. Ne, uhvatit ću te, uhvatit ću te. Moj si, uhvatit ću te! Hej, dođu ovom! Hej, hej! Jej! Uspeli smo! Idemo! Hej, izađite odatle! Izađite, zabranjeno je! Hej! Hej, narode! Hej, stanite! Stop, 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 stani, stani, ne smijte unutra. Ne, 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 izduvat će se. Ne, šta se događa, ne. Probušili smo ga. Ne, ne. O ne, šta se ovdje dogodilo? Ne znam, hajde da pomognemo Aleksu. Okej, hajde da naduvamo. Možemo li ti pomoći, Alex? Naravno, narode. Da, uspjeli smo. Hvala, narode. Nema na čemu. Hvala puno. I kao nagrada možete da se igrate. Ali morate biti jako oprezni, a ja ću vas posmatrati. Da! Da! Jasone, jesi li spreman za trku? Da! Jesi li ti spremna? Da! 5, 4, 3, 2, 1, hajde!